Dobar dan svima, sa nama je gospodin Vladimir Đukanović, on je član predstavništva Srpske napredne stranke, po zanimanju je advokat. Nama je veoma drago što je posetio našu opštinu, pa bih voljela da postavim par aktuelnih pitanja u vezi sa izbornom kampanjom za predstojeće izbore koje će se održati 17. decembra. Da li možete da mi kažete nešto više i vaše neko viđenje trenutne aktuelne situacije u našoj državi, a i na lokalu? Najpre pomaže Bog i hvala na pozivu i da svima, kažem, neke na zdravlje i spasenje, početak božićnog posta. A s druge strane, kampanja ide, odvija se jako dobro. Evo, kao što vidite, nama je naša konkurencija govorila da mi ne smemo među narod, da nas narod hoće da linčuje, jel tako? A kao što vidite, mi jedini idemo među narod i, evo, ja ne znam više koju sam opštinu obišao u Srbiji. Od 2. novembra, bukvalno, evo, svaki dan sam negde u Srbiji. Mi idemo od vrata do vrata, od kuće do kuće, razgovaramo s ljudima, trpimo i kritiku, trpimo svašta nešto, ali razgovaramo s ljudima i želimo da čujemo šta je, čime su oni to zadovoljni, čime nisu zadovoljni, da ljudima predstavimo šta smo uradili i šta ćemo da radimo, a našu konkurenciju koja kaže da nju narod mnogo voli, nju ne vidimo na terenu, njih nema nigde, njih kao da izbori ne zanimaju i ja sam čak i ubeđen da njih izbori, baš što se tiče Srbije, ne zanimaju. Ne zanimaju ih ni vi ovde u Rači, ne zanimate uopšte. Oni su negde orijentisali sebe na Beograd, ajde tu misle da mogu nešto da urade, ali izgubit će i tu. Međutim, ono što je najvažnije, to je taj odvratni odnos koji oni imaju prema ostatku Srbije, prema onome što nije baš taj krug dvojke. Ja vam garantujem, evo, da sad uzmete kartu i da kažete većini tih njihovih vedeta i lidera na toj listi, pokažite gde je Rača na karti. Evo, ja se sećam, ako znaju, pa nemaju pojma, niti vi njih zanimate, vi ste za njih niža rasa, prilike, tako da oni ne bi svoje salonske cipelice da zamažu malo, da šetaju po Srbiji, tako da to pokazuju njihovi odnosi i zapravo šta vam nosi. Suština u tome da oni ne nude ljudima apsolutno ništa, vi u kampanji niste mogli čujete ništa, kakav program, plan, bilo šta, znači, da ako već kažeš Vučiću ovo ne valja što si uradio, mi bismo to ovako, pa onda prikažeš narodu nešto, ne. Mi to nismo čuli, čuli smo samo omalovažavanja, uvrede, napade na ličnoj osnovi prema Aleksandru Vučiću, to je njihova kampanja. S druge strane, mi vodimo pozitivnu kampanju, kažem, idemo od kuće do kuće i mislim da to donosi rezultat. Jasno je sve, kao što ste rekli, znači nisu predlagali, nemaju nikakve predloge za bolje, nemaju nikakve, nemaju ni za gore, što je, znači ni za bolje, ni za gore, nemaju ništa. Ja stvarno ovo nikad nisam doživio. Obično u kampanjama treba se sukobiti s nekim idejama, programima, ne znam šta, jok, brate Miljan, ja ne znam šta bi s njima pričao. Ti ljudi apsolutno ništa nisu ponudili, da sad može se uhvatiš za nešto pa kažeš čekajte ljudi, ali to što predlažete nije baš u redu, to potpuno je neisprazna, sumanuta priča i kampanja, osim što su brutalno zloupotrebili tragediju koja se dogodila u Beogradu i u Mladenovcu, i Mladenovac je svakako deo Beograda, ali osim što su to zloupotrebili, to tragediju u školi Vladislav Ribnikar, gde su bukvalno ukrali naslov, odnosno naziv samog tog mitinga, da stave kao ime svoje liste, što je nešto najodvratnije što neko može da uradi, ja stvarno ništa nisam vidio njih korisno, niti da to može da bude na korist građanima Srbije. Jasno, samo eto, želim da vas pitam još nešto, naša kampanja se vodi, da kažemo, zdrava je kampanja i želim da čujem vaše mišljenje o značaju ulaganja u infrastrukturu, kako državnu, tako i u lokalnu. Pa, veoma veliki značaj. Mislim, meni je drago ovde kad dođem, mala je opština, po broju stanovnika, da kažemo, ali vi ste opština gde gotovo nema nezaposlenih, što je vrlo važno, znači da imate realno srećno stanovništvo koje prima platu, živi, prihoduje, plaća porez državi i ova opština, verujem da će da zaista bude onako jedna ozbiljno privredno razvijena opština, imate Juru na kraju krajeva ovde, pa ljudi dosta rade u njoj. Ali ono što bi moralo, eto, a znam da ste dobili to obećanje, morat ćemo to nekako da ispunimo, to je taj put od
isključenje, znači od autoputa do vas, da se to uredi na jedan ljudski način, da to, ok, nije to ni sada, ne znam šta, devastirano ni loše, ali to mora da bude bolje. Zašto? Zašto u čitavoj Srbiji svi su dobili pute? Ne postoji opština u Srbiji gde sva sela nisu povezana sa centrom, i to sa najnovim asfaltom, znači to je fenomenalno urađeno. Ako negde i nije, planira se da se uradi, i u principu nama je to jedan od prioriteta da čitava država bude umrežena sa najboljim mogućim putevima, što seoskim, odnosno lokalnim, što kako se zove, regionalnim, magistralnim, što autoputevima. Znači, zemlja mora da ima vrhunske puteve, jer to je osnov za privredu. Ako hoćete da dovedete investitora, ako hoćete da dovedete fabriku, ako hoćete da ljudi rade, da formiraju ovde nešto, mora da ima dobar put, da bi on mogao sa svojim kamionima da doprema materijal koji mu je potreban za proizvodnju, ili da otprema onaj svoj proizvod negde na tržište, mora da imate dobre puteve. Mislim da ćemo ovde to definitivno uraditi do kraja. A ono što mi je drago, to je da, ubeđen sam na vašim tim lokalnim izborima, pre svega pošto ih ovde imate, da ćete odneti ubedljivu pobedu, odnosno će Srpska napredna stranka odneti ubedljivu pobedu, to je lista Rača ne može da stane. Ne vidim da imate neku značajniju konkurenciju, što je pokazatelj da se dobro radilo. Hvala, to je možda i tačno, ali pobedit će tako najbolji, a mi se trudimo... Imali bolje da postavim, nema. Pa eto, drago mi je da mi priznete. Mi se trudimo da budemo najbolji. Da. Sad što ste pomenuli isto, ajde povežemo sad, rekli ste, povezuju nas putevi, jel ti znači i razvoj privrede, kako i mostovi povezuju ljude, tako i putevi povezuju ljude, pa da vidimo na koji način se to posle se odražava i na smanjenje stope nezaposlenosti. Pa evo, vi nemate gotovo nezaposlenosti. Imate, znate, uvek postoji ta kategorija na birovu, kategorija ljudi neću da radim, mislim. Upravo to. Nažalost, postoje takvi, šta da radite, možete da mu ponudite šta hoćete, kaže neću da radim. I imate kategoriju ljudi koji čekaju penziju na birovu. To je nešto što imamo u Srbiji, ali nezaposlenost u Srbiji je generalno svedena na jednocifreni procenat. Za razliku od onog perioda kada su ovi veliki genijalci nam bili na vlasti, kad su zakatančili svaku moguću fabriku i ostavili vas bez ikakve perspektive da radite i da privređujete i da hranite porodice, kad smo imali 28% nezaposlenosti, znači potpuna katastrofa za jednu zemlju, sve ne možete verujete, jedna ovakva Šumadija, prelep kraj, privredni potencijal kakav hoćete, turistički, poljoprivredni, industrijski, šta god hoćete, da ovde ništa ni radilo. To je jezivo šta su ti ljudi nama ovde ostavili. Sve su fabrike upropastili, ljude na ulicu oterali, zaduživali zemlju da bi splatili plate i penzije. To nikad ne možete da zaboravite na šta smo ličili kod država. Mi danas, kao što vidite, imamo na računu 5 milijardi. To je... Mi možemo da podelimo ljudima i plate i penzije, jer smo to zaradili, to je iz realnih izbora, to je nešto što je ova država prihodovala od svoje privrede, odnosno od onoga što je razvila. Ja ću vas posjetiti, 647 fabrika je od 2012. godine ili došlo, ili je ovde otvoreno, ili je pokrenuto, znate li vi šta znači to, 550.000 ljudi danas više radi nego u 2012. godine. Znači, 550.000 plata neko donese kući. I prehranjuje svoju porodicu i može čak i jako lepo da živi i da prihoduje, da ne govorimo o tome da smo zanate podigli, što je najvažnije, jer vi bez zanata nemate privredu. A mi smo školovali menadžere. Mislim, imali smo menadžera na izvoz, samo nismo imali privredu. A danas se to školujemo, Bogu hvala, i zanate, vraćamo zanate, iako imamo užasan nedostatak radne snage, imamo problem sa tim. Ali vraćamo na pijedestal i vodoinstalatera, i molera, i metalostrugara, i bravara, i varioce koje danas suvim zlatom plaćaju svuda, i građevinskog radnika, i sve to vrati, tesara. To se suvim zlatom danas plaća i traži, i mislim da je to nešto što je jako dobro za ovu zemlju. Jasno, evo sad možemo da se osvrnemo na naš lokal i želim da se pohvalim, eto da mi radimo rekonstrukciju doma zdravlja, da se uskoro privodi kraju. Šta radite? Rekonstrukciju doma zdravlja. Sad pazite ovo, znači mi se hvalimo što radimo rekonstrukciju doma zdravlja. To je nešto što je elementarna stvar da uvek se ima, a ja ću vas podsjetiti da ova gospoda koja nama ovde nešto prigovaraju nisu ljudski dom zdravlja nigde napravili. Za razliku od Aleksandra Vučića i sadašnje vladeće garniture, mi smo
čitavoj državi 147 potpuno novih kliničkih centara, bolnica, domova zdravlja napravili. Ili, između ostalog, potpuno renovirali i opremili najsavremenijim sredstvima. Vi danas kad uđete u bilo koju našu bolnicu, evo, pogledajte u Kragujevac, nije važno, imate najsavremenije sredstva, to je bolnici u Kragujevcu, se pravi klinički centar, koliko znam, tako da imat ćemo, u Beogradu je napravljen fenomenalan najnoviji klinički centar u Nišu, ko Svemirski brod izgleda, u Novom Sadu, evo sad u Kragujevcu, to su najsavremenija aparati, znači mi smo podigli fantastično prvo taj nivo primarne zdravstvene zaštite, znači da ljudima u rano dijagnostikujete bolest, ako je ne daj Bože neka teška bolest, da mogu ljudi da prežive, znate koliko života je spašeno zbog toga. Ovi, kad su bili na vlasti, oni su potpuno uništili naše zdravstvo, oni 11 godina nisu dali nikom specijalizaciju. I onda pitate kao što vam ode lekar, pa ode, nema specijalizaciju, kako sad radi. Mi to sad vraćamo ljudima, dajemo specijalizaciju, dajemo im zaposlenje. Vrlo važna odluka vlade Srbije bila da svi koji su tokom COVID-a radili u našem zdravstvu i angažovali se, svi su dobili stalni radni odnos. To je vrlo važna stvar. Mi vraćamo lekare. Lekar danas sa specijalistima 1200 evra platu, za razliku njihovog perioda kada je bila 400 evra. Mislim, to je tri puta veća plata danas. Tako da, ozbiljne stvari smo radili u našem zdravstvu, ozbiljne stvari uložimo i ja verujem, eto, pazite da moramo se pohvalimo da ćete dobiti novi bukvalno dom zdravlja. Jeste to velika stvar za Raču, ali to je elementarna stvar u 21. veku da ljudi mogu da se leče, a vi to niste mogli zato što neko godinama nije želeo da misli o vama i ostavio vas je gotovo bez doma zdravlja. Apsolutno se slažem sa vama, takođe i bila je rekonstrukcija vrtića, predškolske ustanove Naša radost ovde u Rači, tako da su imali šanse i dobili nove prostore i to je isto elementarna stvar. Eto, drago mi je zbog toga. Ja se nadam da vam se poveća natalitet. Pa, radimo na tome. Drago mi je da radite. Ja inače, u bilo koji naš opštinski odbor, gde god dođem, ja prvo pitam koliko vas ima noženjeni, koliko neudatih. I onda kad dignu ruke, reko, hitno ste to regulisali, imate rok i to, inače letite iz stranke. Zato što ljudi prvo od braka nema ništa lepše. Od porodica, nešto što je najvažnije. I ako ti ne vodiš svoju malu državu, to je porodicu, kako ti misliš da vodiš opštinu ili državu, na šta ti to ličiš? I to bi trebalo da se konačno vrati, znači mora da imaš neku ozbiljnost da pokažeš, a drugoj deca su nam zaista potrebna i Bogu hvala, mi smo podigli taj fertilitet. Mi smo sad sa Slovenijom, imamo najveći fertilitet u regionu čitavom, znači 1,63, a to je opet nedovoljno, treba 2,1 da bismo opstali kao nacija, tako da, eto, ja apelujem na ljude što više dece, kao što vidite, mi izdvajamo i ogromna sredstva za decu, ali nije sve u parama, da je sve u parama, ovi u Švedskoj bi imali koliko ćete dece, nego sebičnosti je tu pre svega. Ali i dobro, i u saradnji sa crkvom i država i svi žele tu da se pomogne i što više dece da bude i naravno, Bogu hvala da je tu. Dobijaju nove vrtiće, da ti vrtići budu puni, to je ono što je najbitnije. Naravno, a posle zatim i škole, da nam malo školstvo nam je isto... Pa škole svuda renoviramo, gde god možemo renoviramo škole, modernizujemo, to je ono što je najvažnije, đaci moraju da uče, na nekim... Prvo morate da idete u korak sa svetom. Ok, davno je bilo ono vreme, pa uzmete kredu pa tablu, a to više nema, sad su električne table, mislim, i sad totalno sve drugačije uči, deca uči na laptopovima, na računarima, morate da idete u korak s vremenom i da, gde god možemo, mi rekonstruišemo škole, potpuno nove škole dobije potpuno novi izgled, modernizujemo prosvetu, mora da unapredimo i položaj prosvetnih radnika, odnosno nastavnika, da on se vrati s autoritet, ne može dođe neki klipan, i da, ne znam, vređe nastavnika, psuje nastavnika, mi izmiče stolicu i to slično, mora se zna neki red i autoritet da se tu postavi, tako da ćemo raditi na tom. Kad se sad došli do nasilja, evo, mi imamo opozicijnu stranku Srbije protiv nasilja, koja je... Imate i vi Srbije protiv. Pa, nažalost, oni su zloupotrebili to ime, ali vrlo je zanimljivo, to inače se očigledno radi o potpuno nepismenim ljudima. A čuo sam i ovde kod vas u Rači da nisu podneli adekvatnu i kvalitetnu dokumentaciju za prihvatanje liste. To širom Srbije se dešava. Ne znam da znate, oni kao da su nepismeni, kao da ne znaju da čitaju, kao da su neupućeni kako se izlaze na izbore. Niste prva opština gde se to dogodi da podnesu nepotpunu dokumentaciju ili sa potpuno nekakvim, očito možda falsifikovanim potpisima ili šta god,
Ja ne razumem to, to je pokazatelj potpuno je onako, ajde kažemo, odsustva ozbiljnog bavljenja politikom. Misle da to može tako, sad ću ja da, ne znam, pozovem meni jedan pacijent, jedan da me ubaci, da budem, budem na tom listiću, zato što baš me briga da li sam to u skladu sa zakonom porno ili nisam. Mislim, tako ne može se ponašati, ali to je pokazuje možda njihov odnos prema državi i uopšte njihov odnos prema vašoj lokalnoj samoupravi. Ako si ti nepismen i očigledno ograničen da listu sopstvenu sastaviš i da podneseš urednu dokumentaciju, šta onda ljudi od tebe uopšte da očekuju u toj opštini? Mislim, to je potpuno, potpuno neverovatno i da uopšte tražiš poverenje od građana. Trebalo bi da bude sramota prvo naučiti neke elementarne stvari pa se kandiduje. Apsolutno, moramo da stopiramo to nasilje. Oni su i upali ovde u izbornoj komisiji našoj. Pa pravi borci vređali, protiv nasilja. Da, baš su pravi borci protiv nasilja. Pa. S tim da naglasim da je dosta i žena bilo, tako da baš nije bilo prijatno. Ali dobro, nećemo da se bavimo njima jer u ovom trenutku nas oni ne interesuju, a samo smo pomenuli, a to čisto da javnost bude u toku. Pa dobro, pravi borci protiv nasilja, i u Novom Pazaru su to radili, mnogi drugi neki sredinama isto tako luduju. Znate, to kad nemate program, onda vam ostaje to, da vređaš, da luduješ, da psuješ, da upadaš, pravi cirkus. Neka im je Bogu pomoći takvi kakvi su. Dobro. Tako, Vladimire, želim da vam se zahvalim. Ili imate još nešto da dodate? Imam, ja bih volio samo da zamolim sve građane koje budu gledali, posebno u vašoj opštini, u Vrači. Ja vas molim, ljudi, izađite u što većem broju na glasanje i prosto izmerite, uzmete onu olovku, znate, i kad dođete iza paravana i kažete, čekaj, ovi kad su bili, niko živi, ništa nije radio, 28% nezaposlenost, devastirana zemlja skroz, ljudi bez perspektive, odlaze odavde, to je bre potpuna katastrofa. Onda došao je Vučić, gle, fabrike nam doveo, ljudi rade, zaposleni su, imaju posao, mogu bez problema da ovde formiraju porodice, da mogu da prehrane svoju porodicu, donio nam neki optimizam, grade se pute, čekaj, da li sam luda, da glasam protiv toga, naprotiv, baš ću svim srcem da zaokružim onako Aleksandra Vučića i listu Srbija ne sme da stane, kao i vašu listu ovde Rača ne sme da stane, i ubeđen sam u ubedljivu pobedu 17. decembra. I mi smo, slažemo se sa vama i mi smo ubeđeni, tako da hvala vam, Vladimir, na svemu.